Ispravi se, opusti kukove, idemo. 3, 2, 1, ajde. Au! Dobar. Stojane, hvala ti na ovome. Ja sam htjela da razgovor sa mojim sljedećim gostom, koga ste imali prilike da vidite sada u kadru, započnem tako što ćemo vam zapravo poslati jednu poruku da nije važno mesto tako gde ste. Jeste, nije bitno. Pa čak ni s kim ste, da možete svoju energiju da podignete u veoma kratkom vremenu na jedan viši nivo i započnete dan u divnom raspoloženju. Yes. Zapravo, evo i pre ovog snimanja mi smo odradili još par vežbica i zaista onako osjećam se spremnom, možda čak tu i da uskočim i da zaplivam. Da, ja ću da uskočim, ja ću da spašavam. Neću još da obećavam da će to da se desi. Stojan Đukić, inače promoter aktivnog i zdravog načina života već jednu deceniju nazad, rodom iz Futoga, jeste, a iz Novog Sada nam sada dolaziš, ali tako? Ja verujem da su mnogi već i čuli da tebi ili te upoznali preko društvenih mreža, po tebi se vidi da isto tako zdravo i živiš, da zapravo živiš to što radiš. Što radim, da. A je li to bilo teško u početku? Jer znaš i sam da ljudima negde najteže prelomiti da iz nekog pasivnog načina i nezadovoljnog načina života i sopstvenog izgleda pređu upravo u taj aktivan. Da, pa mislim da super si postavila pitanje, mislim da je najbitnija odluka i da kada doneseš neku odluku, a ta odluka se uglavnom dešava zbog nekog lošeg stanja i ono, ne mogu više. I kad dođeš do te granice, ne mogu više i kada to dovoljno jako boli, u stvari bol je jako dobra stvar i kada te to nešto boli, onda si ti spreman da doneseš odluku koja će te baciti u drugi smjer. Dok god se ne desi, pogotovo kod nas Srba, ta granica bola, mi nećemo ništa da menjamo. Što se kaže, lupimo glavom u zid, pa tek onda hoćemo nešto da menjamo. Sve je povezano sa bolom i zadovoljstvom i dok god ne bude ova bol velika, nećemo ništa da promenimo. Je tako bilo i u tvom slučaju? Jeste, da, imao sam jedno bolno iskustvo u svojoj porodici. Otac mi je umro od infarkta, mama imala rak dojke, brat mi je bio jako teško bolestan, da kažem, imao jednu bakteriju u svom organizmu i u jednom danu se ugojio 10 kg. Vodu koju je trebao da izbacuje putem okraće nije izbacivo i to me nateralo da krenem da istražujem, da gledam načine kako mogu barem za početak bolje da se hranim, a posle i šta je to nešto specifično zbog danas, ono u stvari šta ljudi najviše imaju problem s tim, kako mogu to da rešim u kratkom vremenskom periodu. Onda sam shvatio da ne može ništa za kratko, jel? Beba treba, jel, 9 mjeseci da se rodi. Tako sam shvatio da najbitnije da ljudi promene navike. I onda te navike će kreirati nas u nekom budućem vremenu. Danas, ja sam sretna zbog toga, dosta se govori upravo o tom zdravom načinu života i ishrani i fizičkoj aktivnosti, međutim tada pre 10 godina kakva je situacija bila? Da li si ti imao stručne ljude da se sa njima posavetuješ, da ti pomognu prosto da uđeš što spremniji ili ajde ako se može ići što brže u tu priču? Da, pa znate kako kažu, kad je učenik spreman, učitelj se pojavi, jel? Kao što se evo danas i ti pojavila, pravimo ovu emisiju. Ono, iz neke moje perspektive, mislim da ti uvijek možeš da nađeš načine. Znači, mi imamo svuda resurse oko nas, ali ako sam ja u dobrom stanju, ja te resurse ću i naći i videti. Međutim, ako sam ja u lošem stanju, ja to neću videti ništa. Znači, ni ovaj cvet, ni ovo lepo vreme, iako možda će kiša, ali što? Što baš je divno vreme. Da, vreme je prelepo, predivno i možda i najbolji trenutak da baš ljudima pokažemo da nije bitno ni vreme, ni ništa, ako imaš dobru volju. To se može da se napravi. E sad ti, dakle, osim što si svoj život iz sebe, ali tako, i svoj način razmišljanja, svoj mindset pre svega promenio, ti već 10 godina utičeš i na druge, i to pozitivno. Naravno, evo sada će biti 10 godina kako ti zapravo organizuješ jedan lep izazov. Jeste. Ovoga puta, to je 3 puta 22 dana. Jeste, do najboljeg da. Da. Kaži mi, čim nešto traje 10 godina, evo razmišljam i ova emisija, sad ćeš malo 10. Pa ništa nije slučajno. Godina, znači da valja, da ima neki kvalitet, ili tako? Da, pa ja sam ti sad ono kao šlag na jagodu, ne, kao jagoda na šlag, da. Ovaj, ne izgleda kao jagoda, jel? Ali evo, znači 10 godina si u svom poslu i šta sam te pitao, koliko si dugo u poslu i kad si mi rekla neke stvari, pretpostavio sam samo zbog iskustva koje već imaš, jel, možeš i da pretpostaviš neke stvari, jel tako? Ono što mogu da čitam misli nekada, ali to je bravo, druga tema. Bravo, jeste, zašto? To što radiš s ljudima, jel? Apsolutno. Da, i već otprilike znaš i po pokretu tela i po nekoj energiji, po osmijehu, šta možeš da očekuješ od svog sagovornika, kao što ja vidim da će ovo biti idealna emisija za ljude koji će ovo gledati. Ovaj izazov je nastao kao posljedica rezultata koje smo mi već napravili.
I onda iz tih rezultata smo hteli da izvučemo najbolje i shvatili smo da ljudi samo u velikom community, u nekoj velikoj zajednici, uz podršku i zajedničke neke ciljeve i u svoje lične mogu da naprave ono što mi danas zovemo najbolja verzija samoga sebe, koja se nikad ne završava. To bi rekli u matematici, asimptota. Znači, to je jedna linija koja ide i nikad ne može da se uhvati. I koliko god misliš da si joj blizu i tamo da je uhvatiš, ne možeš da je uhvatiš. I nekog to frustrira, međutim, većinu ljudi to uzbuđuje zato što nikad ne znaš šta možeš da postaneš. Postaviš sebi više ciljeva, to je valjda i prirodno. Da. E sad, u tom izazovu koji je počeo, da li sad neko može da nam se pridruži ili je zakasnije? Nije zakasnije, mi imamo početnike u izazovu, jel? I imamo na svaki 22 dana kada je otvoren taj izazov za sve ljude da i uđu u njega. Tako da na Facebooku imamo taj izazov koji je baš, ajde da kažem, i nagradni, a na Viber grupama imamo ovaj izazov koji je za sve ljude koji i u toku ti 22 dana žele da, imaju, da krenu. Tako, yes. Da. E sad, da preciziramo, ti se dakle u tom izazovu konkretno baviš načinom ishrane, je li tako? Jeste, znači mi smo zaokružili u stvari sve stvari, jer samo način ishrane, ovo ostalo sve da se, ja znam puno ljudi koji se zdravo hrani pa ima viša kila i znam puno vegetarijanaca koji imaju viša kila, a isto tako znam i ljudi koji su fitness treneri pa imaju stomak. Znači, poenta i ono što sve... Kako su fitness treneri? Da, pa fitness trener, znači šta se dešava? Znači, ja sam fitness trener, hoću da treniram ljude, uspešan sam u tome i zbog te uspešnosti imam sve veći i veći broj klijenata i ja onda više nemam vremena za sebe. Yes. I to u stvari vreme za sebe, mi želimo da ga svako nađe. Znači, danas je najveći izgovor, nemam vremena. Evo, i malo pre smo doživeli ovaj, taj izgovor. Ponovimo to još jednom, jeste. Da, nemam vremena, svi imamo vremena. Postoji vreme, da. Jeste, za ono što nam je važno. Jeste, prioriteti su najbitniji, ako imaš prioritet, ti ćeš naći vreme. Tako da mi pokušavamo da ljudi nađu vreme za sebe i najbolje ujutru pre nego što, ajde da kažem, ostali ljudi ili u vašem stanu ili u kući ustanu. Tako da mislim da je taj početak dana najbitniji. Misliš najbolje ujutru trenirati? Svakako, da. Ujutro je najbolje sve uraditi, jer glavna ljudska potreba je sigurnost. Znači, to je najvažnija potreba kod svakoga od nas. Tvoja sigurnost, na primjer, evo sad u ovom trenutku je da ne padne kiša, da tvoja prelepa frizura ne bi... Ja znam da neće padne kiša, da. Znači, svi mi imamo razne načine sigurnosti. Sigurnost je naša porodica, krov nad glavom, jel? Znači, sve vrste sigurnosti su za svakoga od nas drugačije. E sada, ono što svako od nas ima, to su rituali. I ti rituali nam daju sigurnost za dan, za posao i ostalo. Većina ljudi danas ima sigurnost u ritualu koji se zove kafa i cigara. Naravno, taj ritual vama donosi nešto, ali isto tako vam i oduzima nešto. Mi samo želimo da ljudi dobiju tu prvu potrebu sigurnosti kroz neki dobar ritual koji će im dugoročno doneti neverovatne rezultate, ljudima, a da im nije teško. Mislim što prekidam, ljudima sad razmišljam, retko ko može da sam odluči i zaista istra u tome. Važna je upravo ta podrška koju je vi pružate i kroz ovaj izazov. A jesi slažeš li ti sa onom čuvenom da je dovoljan 21 dan, tako da se te navike ili rituali dobiju? Jeste. Jako puno istraživanja je napravljeno i ono što kažu 21 dan, da, 21 dan je potreban ili 22 u ovom slučaju da se stare navike prvo uklone. Daću vam primjer, samo imate nov nameštaj i hoćete da ga ubacite u nov stan. Znači, vi morate prvo da očistite prljav stan, jel? E, to je tih prvi 22 dana. Onda ubacujem nov nameštaj u stan, to je drugi 22 dana i treći 22 dana je da vi 22 dana sednete, upalite televizor i gledate svoj najbolji život i u stvari to uživate vam daje jeste. Zato je 3 puta 22. Zato je 3 puta 22, da. A i ja sam rođen 22. marta, tako da je simbolika jako bitna. Zapravo je po tome. Da li je tačno da si ti promenio života 2.500 ljudi? Jeste, da. Mislim, nisam promenio, ja sam samo uticao da se oni sami promene. Da. Mislim da, evo, kao što sad ovdje imamo ovu, ajde da kažem, neko malo jezero mini, jel, oko nas. Znači, vi kad bi bacili jedan kamenčić, znači, krenuli bi koncentrični krugovi. Ja mislim da sam ja bio taj kamenčić koji je pokrenuo, u stvari, 2.500 riba da dođu malo sebi, da se malo promene, da ubace neke aktivnosti, da promene način ishrane i, naravno, razmišljanje. Tako da, nisam ih ja promenio. Oni su se sami promenili, ali su bili na jednoj dobroj frekvenciji, čuli neke stvari i onda odlučili sami za sebe. Pretpostavljam da je veliki osjećaj satisfakcije kada ti se jave, verovatno si sa mnogima i dan danas u kontaktu, traže ti savjet, pošalju ti sliku, vidi kako jeste, sad izgledam. Jeste. Tako. Pa sad kad pričamo o onoj osnovnoj potrebi sigurnosti, dolazimo do one
ajde kažem, zadnje one potrebe, a to je davanje ili doprinos. I evo i ti sama znaš, već 10 godina vodiš ovu emisiju i s početka je možda ta sigurnost tvoja bila da zaradiš neki novac da bi ta emisija opstala. Posle, šta je, neki izazov, ajde da vidimo sad, imam za neke osnovne stvari, da to postane malo bolje, izazovnije, da snimamo možda ovde, a ne u nekom prostoru, jel tako? I na neki način... Čitaš misle, da. Da, da, i na neki način si postala posebna. Znači imaš svoju emisiju, praviš super stvari. Konobar, piće, koje god na moje račun. Piće za sve, da. Postala si posebna, jel tako? Danas imaš posebnu frizuru, imaš nevjerovatan karmin, izgledaš sjajno. Jel tako? Ti si stvarno posebna danas. I dolazimo do četvrte potrebe. Želiš ljubav i povezanost. Želiš ljude u svojoj emisiji s kojima možeš da se povežeš, iako ti praviš to možda za druge ljude, ti to praviš za sebe. Možeš li da dođeš svake nedelje ovako? Može, baš nije problem. Ovaj nije problem, da. I onda u stvari ti vidiš u stvari svoj rast. Ti vidiš koliko ovo ljudi može da dotakne, kao i ja. Znači, svi mi imamo to duboko u sebi da želimo da se izrazimo i da napravimo taj uticaj. I ti praviš nevjerovatan uticaj nedeljom u 5, kada ljudi su se najeli i opustili, da čuju neke super informacije i to na zadnja, u stvari, potreba, to je tvoj doprinos i davanje ljudima u Zrenjaninu, u Vojvodini i svuda oko nas. Ali znaš i sam koliko je onda, pre svega do nas, svako u svom slučaju i svojoj oblasti kojom se uspešno bavi, važna ta samodisciplina. Pa me zanima, kako ti guraš u samodisciplini? Da li tebi nekad bude teško? Da li tebi dođe nekad, dosta mi je svega, hoću malo drugačije da živim, manje zdravo i slično? Da, da. Svako od nas ima te momente, nemojte da mislite da nema. Znači, ja imam x puta... Kako se motiviš? Da, ja samo sebi u tom trenutku pitam ko hoću da budem. Jer fokus je najbitnija stvar u životu, a fokus se postiže postavljanjem pitanja. I pitanje ko ja hoću da budem definiše tvoju akciju u tom trenutku. Jer evo, ti si sad imala izbor da kažeš, pada kiša, nećemo da snimimo ja i ti ovu emisiju, da se ja vratim za futog odakle jesam, jeli, da ti se vratiš kući. Međutim, tvoj fokus je bio ko ja hoću da budem. Ako je tvoj cilj da budeš najbolja, jel, u ovom poslu koji radiš i da sutra možda budeš nova Oprah Winfrey, što ja mislim da hoćeš, iskreno, da, šta ćeš ti uraditi? Bolje, bez obzira na sve, da, bez obzira na sve, mi ćemo ovo napraviti. Mislim da je to ključ, evo i poruka svim ljudima, ja znam da oni ovo znaju, ja samo želim da ih podsjetim, da pitanja definišu vaš fokus, a onda fokus pravi stvari kakve da budu. I ko ti dalje želiš da budeš, koji je tvoj sljedeći cilj? Ja nemam tu tačku krajnju. Ja imam tačke koje želim da postižem i da postavljam nove. Tako da, evo, sad sam uticao na 2.500 ljudi, želim 3.000. Kad dođem do 3.000, želim 3.500. Tako da, naravno, imam svoje dugoročne ciljeve, ali svaki dan sebi postavim jednu malu zaškuljicu ili to neko malo pitanje, da li mogu biti bolje nego juče? I u stvari to pitanje te tera, ali ako već radiš neku disciplinu, određen vremenski period, to pitanje stvarno onda iz tebe izlači ono najbolje. Ja mislim da si ti danas već bolje nego juče, samim tim što si došao ovde na snimanje i podelio sa nama i sa našim gledalcima, naravno, svo to tvoje divno, divno znanje i energiju i motivaciju. Hvala ti puno, Stojane, na svemu tome. Pratit ćemo svakako i dalje tvoj rad. Ja kao što rekao, ja nemam ništa protiv ti, ako svake nedelje dođeš, možda neku rubriku da napravimo sa tobom. Pitajte Stojana i on će problem, vam reći. Nije problem, tebi hvala puno. Želim ti svu sreću u ovom poslu i evo, po mom skromnom mišljenju, mislim da imaš sve potencijale i resurse i da probaš da u naredni 3 puta po 22 dana postavljaš sebi specifična pitanja, šta je to nešto šta ja mogu da uradim da budem još bolja. Obećavam, ja sam dobar đak, hoću. Hvala ti još jednom. Super, hvala i tebi puno.